koji ti prijaju, razumeš i to. Niko mi ne prija. Da. Majke mi. Pa dobro, ne prijaju meni, pa opet nađeš nekog, ima ovdje ljudi koji nije, nisu meni okay. Ana kaže, ti... Ima ljudi koji nisu ovdje, znaš, koji ne reflektuju negativnu energiju, koji su okej. Okay. Ma da, evo Ana mi kaže, dok sam se mukala s mensurom, ona kaže, ti ja evo kako se družimo, jesi mi najbliža osoba i najdraža osoba u kući, kaže ti ja se družimo, sam uveče pred spavanje 15 minuta. Ja sam takva, ja ne volim ljude, ne znam kako ti objasnim. Ne. Ranije sam bila mnogo socijalnija. Od prošle sezone sam pukla. Zamisli, živim s drugaricom i sedim na terasi. Ne pričam s njom. Mjesec dana nisam pričala s njom. Živim s njom. Ona tara, ajmo vamo, ne mogu. Džabe, to je... Jedva čekam, pošto vidim da ćeš ovdje da živiš, da si najavila, jedva čekam da dođemo isto u taj nivo s tvojom drugaricom, da ne tam da ćutimo. Biće mi jako drago. Ne seri. Kažem ja Milano, rekao,